razlike po zari i širine veće. Bolje tako. Ljena, ja sam zadnji Dobit ćeš paketić, nema ništa, nemoj da mi plaćaš, srećici, ti si fina. Nema ništa da ti rade, dobit ćeš paketić, dođi ovamo da dobiješ paketić. Jer važi, dođi ono sad slijed. Ko? Zovimo. Ajde. Da? Ko? Vidimo? Ja? Dobila se. Šta je to? Ajde jedna seka da uđi, da da i našo i ini, trenutno ima temperaturicu pa neće moći. Ajde, slobodno. Evo ina da dobijete jedan paketić, no su sprotni sve. Dajte. Evo ina da ćemo rade ga. Daj mali, daj mali. Izvolite, hvala.